Ćao, Smiley. Zašto tu stojite? Jeste li ih našli? Ne, sve smo pretražili, nigde ih nema. Pa zašto stojite tu? Idite, tražite ih. Dok ih ne nađete, nemojte da dolazite ovamo. Čekaj, zašto ti ovdje čiluješ dok mi njih tražimo? Izađi napolje i osuši se. Da, šta smo mi, neke tvoje sluge? Osta, izlazi napolje, idemo zajedno da ih tražimo. Pa stvarno ste nesposobni. Ej, Max, zašto je ovakav? Ne znam zašto se ovako ponaša, možda mu Dijana nije oprostila. Pa zar ste zaista toliko nesposobni, ne možete ništa bez mene da uradite? Smiley, oni ne žele da budu spasioci. Slušaj, rekli smo im, ajde da se napijemo vode pa ćemo vas trenirati da postanete spasioci na kampu. Da, rekli smo im da ćemo paziti na loše plivače u bazenu i oni su pobegli. Vi ste stvarno glupi, trebalo da im kažete da će spašavati devojke u bazenu, a ne da će biti spasioci. Odmah bi pristali. Da, naravno, nismo se toga setili. Smiley, mi nismo tako pametni, izvini, ajde da ih potražimo pa ćemo da ih treniramo. Momci, ja ću ignorisati ovo, ja neću da budem spasioc jer ja ne znam da plivam. Dobro smo se sakrili, neće niko da nas pronađe. Šta misliš, čije su ovo gaće kupaći? Ne znam, čije su gaće i ne zanima me. Dima, hajde da igramo igricu, nađem Dijanine gaćice. Znači, imam, otkud ja znam kakve su Dijanine gaće? Ja mogu da pogodim da su ovo maruškine. Patrik, ovo nisu maruškine, vjerojatno su Dijanine. Ljudi, postavimo izazov, ja mislim da pripadaju navijačicama. One vole tako roze, plavo, svjetle, zelene. Momci, tiše, zašto galamite, pronaći će nas. Da, da su maruškine ili uline gaće obešene, ovdje niko nas ne bi našao. Dođavala, sunce mi peče čelo, nisam poneo šešir. Artyom, evo šešir za tebe, evo, uzmi. O, super, rashlađuje. Devojke, konačno smo našle kupaće kostime, prelepi su. Wow, cool, Dijana, imaju li korpice? Naravno da imaju korpice, Jano, šiveni su. O, čoveče, devojke, pa ne znam, nekako me sramota nositi kupaći u kampu, svi momci će da bulje u nas. Ljalja, mi smo navijačice i treba da bulje. Hajde da vam pokažem, tako su cool. Hajde brže, Dijana. Wow. Cool. Zaista su jako divni, su lepi, nestvarno Dijana. Su lepi, prelepo. Da, sjajni su. Dijana, apsolutno sam zaljubljena u ove kupaće. Devojke, baš je strava što su sa korpicama. Jano, nisam naručila sa korpicama da bi bili loši, već da bi izgledali upravo ovako. Prelepi su, ne mogu da dočekam da ih obučem. A ja mogu da zamislim brovastog kada me vidi. Jano, možeš li da zamisliš Maksovu reakciju? Ima da kaže, Ljalja, ti si neuporediva. Dijana, jesi se pomirila sa Smajlikom? Ne, devojke, nisam se pomirila sa Smajlikom. Kako da se pomirim kada je juče bio sa onom knopom, glupavom? Pa da, Dijana, Smajlik je takav. Ja imam sreće sa Maksom, on ne gleda nikog osim mene. Ni moj brovast isto nikog ne gleda, ja sam za njega najlepša. Da, devojke, izgleda da imate više sreće sa momcima od mene. Hajde da se presvučemo. U kupaće! U kupaće! Knopa, što nas pratiš ko duh, ne razumem. Da, mi smo došli na piknik i ona je došla na piknik isto. Knopa, odmakni svoje ćebe od nas, odma. Slušajte, jeste li vi platile kamp? I ja sam isto, mogu da odmaram gde god želim. Muka mi od vas, tri kravetine. Slušaj ti, damo sa šeširom, koga ti vređaš, a? Wow, Gigi, gde pronalaziš te izraze? Kamp i kamp. Da, ja sam dama sa šeširom, a vi ste tri krabe. Uopšte nemate ukusa. Uopšte. Jeste li čula ovo? Nazvala nas je kravama. Da, jako me razbesnela. Mala miršava poslovna. Ja sam mala, ali nisam tako poslovna. Slušajte, jel možete da ućutite, pošto pokušavam da odmorim? O, vidi kako nam naređuje. A, juče nije bila takva s navijačicama. Da, da, kukavice, šutno, pa je onda ona odmah otišla kod Smajlika. Vidite, mogu sama da izađem na kraj s navijačicama, a Smajlik mi ne treba, on je samo bivši. O čoveče, rekao sam vam da nisu tu. Baš me zanima gde su se sakrili. Ovo više nije zabavno, odlučio si igraju skrivača sa mnom. Smiley, već smo ti rekli da ih nigde nema. Da li to znači da nećemo imati spasioce na kampu? Momci, znam gde da ih tražimo. Pa gde da ih tražimo? Već smo sve pretražili. Znam jedno mesto, hajdemo. Gde idemo da ih tražimo? Hajde, brvasti, inače će početi da se dere. Hajde, momci, ne gledajte ispod čempresa, sada ćete vidjeti gde se te luzari kriju. O čoveče, nisam video Janu danas, šta će mi uopšte ti spasioci? Zaboga, nisam video Janu danas, ali u redu, uskoro ćemo ih vidjeti.
Da čoveče, muka mi od vaših priča o devojkama, je li dosta? Kako to misliš? Pa zar više ne smemo da pričamo o našim devojkama? Oni i Dijana su se posvađali i sada svi moramo da se osjećamo loše. Momci, dosadili ste mi sa svojim ljubavnim pričama. Razumete li da ne imamo spasioce? Smajli, s tim spasiocima samo problemi. Na kraju krajeva ti si našao te spasioce. Momci, šta ako Ljalja i Jana upadnu u bazen? Ko će ih spasiti? Ne traži me njih za džabe! Mi! Momci, u poslednje vreme me baš nervirate. Idemo. Ljudi, ja sam gladan! A ja sam žedan. A ja moram u toalet. Možda da izađemo? Artjom, jesi li ti luz? Znaš li šta bi nam košarkaši uradili? Neka nas navijačice nađu, evo zastave. Artjom, digni je više, navijačice će skontati da su njihove gaćice i mi ćemo im se žaliti! Momci, ja mislim da smo mi luzeri. Tako je teško biti cool na ovom kampu. Ljudi, mi smo cool, samo kamp nije naš! Mi ne postavljamo pravila! Hajdemo kući, moramo da se setimo kako smo cool! Pogledajte! Šta je to? Jel to roza zastava? Prvasi, ti si baš glup, to su gaćice od navijačica. Navijačice, idemo. Idemo, pokazat ću vam. Momci, našli su nas, zastava nas je stvarno spasila. Jom, šta je s tobom? Pa to su košarkaši. Sedimo ovde i čekamo da nas pozovete na trening. Zaboravio sam svoj šešir kod kuće, da nisam imao ovo, dobio bih sunčanicu. Vidite, momci, da me niste slušali, postali biste luzeri kao oni. Uslikajte ih. Mi nismo luzeri. Tačno, sad ću da vas uslikam. Ej, nemoj! Prestani! Nemoj! Brže ustanite, sad ćete da postanete spasioci. Da su ovde bile maruškine gaće, nikad ne bi našli. Dobro, Patrik, već su nas našli. Sada više nećete biti samo u kampu, bićete spasioci. Nećete se samo odmarati već ovde. Već ćete biti korisni. Koga ćemo da spašavamo? One koji ne znaju da plivaju! Dobro. Vidite Janu. Ljalja je bolja. Dijana je najbolja ovde, moram da se pomirim sa njom. Navijačice, našao sam nečije gaće, da nisu možda vaše. Pusti, ja vraćam se kući da opet budem cool i osvojim Dijanu. Tim, ovo nije san, ovo je stvarnost, nećeš nikoga osvojiti. Kakav si ti to prijatelj, pa bolje bi bilo da me podržiš. Njihovi kupaći su prelepi, oči me bole. Momci, ne razumem, nešto nam piše na čelu možda. Šta gledate, momci? Max, vodi te luzere gde su već krenuli, nema potrebe da bulje u mene. Da vodimo luzere na trening. Da, oni će biti spasioci. Šta čekate, požurite. Da, trening, da. Dijana, ja ću te čuvati. Hej, ti ćeš čuvati i ostale, Dijanu ću te čuvam samo ja. Bebo, evo me dolazim. Da, Smajlik, razgovarat ćemo. Dijana, hoćeš li se pomiriti sa njim? Jano, hoću da pričam sa njim o prekidu. Pa, luzeri, najvažnija stvar ko spasioca je posmatranje. Morate ovako da posmatrate. I ako se ne davi u bazenu, vi morate da budete spremni. Ako vidite da neko pliva, odmah otvorite četvoro očiju. Razumeli smo. A šta ako ne nosimo naočare? Šta ako budemo gledali u suprotnu stranu? Ako budete gledali tamo, onda niste spasioci. Najvažnije pravilo spasioca je da ne gleda u lepe devojke, već da gleda u vodu. Da, može momentalno delovati ako nekom treba pomoć. Razumeli, luzeri? Da li spasiocima treba zastava? Artjom, spasioci ne trebaju zastavu. O čoveče, sad sam u nevolji, sada će da traže da spasim nekog, nije uopšte zabavno za mene. Devojke, jeste li čule ovo? Njihova škola spasioca je bez veze. Da, devojke, moramo na trening. Stop, a gde su naše učenice? Izgleda da su na pikniku. Pa devojke, hajdemo po njih, ovo je već previše. Da, idemo. I šta sad, spasimo nekoga? Ne, morate da vežbate. Dijana, mogu li da razgovaram sa Smajlik, tobom? Smajlik, ostavi me. Neću da te ostavim dok ne popričamo. Smajlik, ostavi me, ne želim da pričam sa tobom. Ne, Dijana, pričat ćemo. Smajlik. Ej, Smajlik, zašto je diraš? Slušaj, Smajlik, idi diraj knopi kosu. Devojke, muka mi je od vas, sami ćemo ovo rešiti. Slušaj, Smajlik, one su moje drugarice i treba da ostanu ovde i da slušaju. Jesi li čuo, Smajlik? Ostajemo. Pa, Smajlik, slušam te pažljivo.
Slušaj, Knapa je ušla u sobu i plakala je, Kukavica je ostavio. Počela da mi se žali i ja sam je tešio, šta je loše u tome? A tako, Smajlik, ako i ja počnem da plačem, hoćeš li i mene tešiti? A mene, Smajlik? Znaš, ako nekoga stvarno voliš... Nećeš tešiti druge devojke, nećeš ih čak ni pogledati. U redu, Smajlik, pričat ćemo večera, sada imam trening sa devojkama. Mogu li da te poljubim? U redu, poljubi me. Dijana, nisi trebala to da uradiš. Devojke, primetila sam da uvek opraštamo lošim momcima. Da, upravo si, Ljalja. Dobro, devojke, hajde da počnemo sa treningom. Idemo. Dijana, vidimo se večeras. Zašto ste ustali, ruzeri? Sada ćete roniti. Roniti! Devojke, ne razumem, zašto sedite ovde? O, Knopa, sa tobom niko ne govori, zar ne? Propustili smo trening, sada ćemo to nadoknaditi. Ustajte! Kao što vidite, ali baš me briga. Dijana, da sam na tvom mestu, ja bi je već izbacila. Što je još uvek ovde? Da, prvo Kukavica, onda Smajlik. Ko je sledeći? Možda Brovasti ili Max? Ej, Điđi, začepi usta, Patrik je sledeći. Da, Knopa, zašto se ne bi smuvala sa Patrikom? Dosta, devojke, prekinite. Dobro sam raspoložena danas jer sam se skoro pomirila sa Smajlikom i niko mi neće pokvariti raspoloženje. Da li ste me razumele? Dijana, drago mi je da razumeš da nisam htjela da smuvam Smajlika. On me je prosto tešio kad mi je bilo teško. Dobro, devojke, završite svoj piknik i dođite na trening. Sutra imamo sastanak. I otkrićemo ko se sa kim smuvao. Tako je! A momci će biti u šoku. Devojke, bile smo odlične danas, impresionirale smo sve momke. Ljudi, stavite like, pretplatite se na kanal i čekajte nove letnje epizode. Vidimo se, ljudi, ljubim vas. Ćao! Da odmah delujete kome treba pomoć. Pa momci, mi smo cool, samo ovo nije naš kamp. Mi ne postavljamo ovde pravila. Idemo kući da se setimo kako smo cool. Momci, mislim da smo mi luzeri. Da, tako je teško biti.